Gilby. Makni mi se s puta, bezubi pavijane. Ma makni se ti, morski jezu! Iš od mene. Pusti me da unesem u bure! Jok, pomeri se ti. Ma šta radim ovde, me kušću jedan? A i to vidim, kepecu. Ma skloni mi se s puta, podnadula hobotnico! Tako si glup! Ratoborne reči, ti gadni, cinični bakalar. Beskorisni kitu! Kikotava hijeno. Veseli Pa rođendan! ako ja ne mogu da budem u posadi, nećeš ni ti, Viki. Šta to biti, Jure? Šta te obuzelo? Nisam kriv, neko me je zaslepeo. Zašto si to uradio? Pogledaj, sad moramo da počistimo i ponovo utovarujemo. Ostavi nas na miru, da se nisi pojavio dok ne otputujemo. Nisam hteo! Samo sam hteo da... Tako. Đure, možda si bio preoštar. Viki treba da nauči ako želi da postane viking. Hajde, da ukrademo brod. Tako će glupavi vikinzi da odlaze u pohode na splavu. Aha. Taj glupi Viking... Aha, uhvatio sam te jadničak. Kao miša u klopci. Ha, ima da te vežem i da vam ukradem dragoceni brod. Samo izvoli, zaslužili su. Ostavi me na miru. Stani! Kako da postanem pirat? Pa, a šta si spreman da uradiš? Pa, znam gde se čuvaju zalihe. U ostavi. A znam i gde je ključ od ostave. Ključ je tamo. Pa, možda i mogu da načinim pirata od tebe. Aha. Idi sad. Ako nam doneseš ključ, primit ćemo te među pirate. Ali ako upozoriš Halvara, doći ću po tebe. Kapetane, zaista ćeš da ga primiš među pirate? Naravno da neću, ali ne bih da odustanem od višemesečnih zaliha. Kapetane, predugo ga čekamo. Mora da je upozorio Halvara. Bolje da isplovimo na brodu sa tovarom pre nego što nas napadnu. Upravo si. Hajde da poharamo kao dobri stari pirati.
Ne, nemoguće. Tata, probudi se. Tata, budi se. Šta Ragnaroka mu? Moram nešto da ti pokažem. Šta? A? O! Šta? Polomit ću tu gomilu razbojnika. Tata, ima ih više. Moramo da probudimo ostale. Požurite, pirati, brže to! I vi sebe zovete piratima. Fakse, budi se! Budi se. Fakse, moraš da se probudiš. Još samo 5 minuta. Tata, Podli Sven uzeo je Gilbija kao taoca. Viki, idemo. stani, tata. Samo će nas zarobiti. Ne možemo im dopustiti da ga odvedu. Sakrimo se na brodu, pa ćemo na pučini preseći uže. I smislit ćemo kako da preotmemo Gilbija. Shvatam. Vas dvojica, mislite da će se Burat sama ukrcati, a? Gilbi. O, kapetane, dakle, sad kada sam pirat, šta treba da radim? Ha, ha, ha. Ti, pirat. Ohohoho. Ti si tek hrana za ribe. Lažov! Ti si obična lažovčina! Platit ćeš mi za to! Uživaj u putovanju, mali pirate. Došao si da me oslobodiš! Hvala ti! Halvare, šta to radiš? Poslobodi me! Molim te! Smiri se. Ne želimo da se pirati vrate. Jeste li vas dvojica dobro? Onda da pođemo. Dižite jedro. A, šta je to? Brod koji plovi. To je vikinški brod. A? Izgubili smo ga. Za njima! Tata, možemo li brže? Razumem, kapetane Viki. Pravo do stena. Gilbi, treba mi tvoja pomoć. Tata, idi na stene. Spremni? Šašavi vikinzi, niko nije umakao. Svenu strašno. A? Jao, oslepeo sam. Moje oči. Slep sam. Jao. Pokušajte da nas uhvatite. Nećete nas naći.
Zatvorite oči i sledite njihove glasove. Eno ih tamo. Malo bliže. Bliže. Tako. Sad. Eno ih tamo. Menjajte pravac. Kapitane, napred. Stanite! Svene! Papa, Svene, dobar dan ti želim. Platit ćete mi za ovo, vikinzi! Šta si u ime Tora tražio u društvu tih smrdljivih somova? Pa hteo bih da se izvinim i ja ni... Tata, nije Gilby kriv što su ga pirate uhvatili. A, Gilby, sledeći put ih se kloni. Ne možeš sam cijat da braniš selo. Zaslužio si da upravljaš brodom do Flejka. Ne, mislim da je Viki zaslužio. Ali jedva čekam da ispričam prijateljima kako sam spasao brod i naše zalihe.